Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, Apex sezona 2. Dobar dan i dobrodošli na moj YouTube kanal, moje ime je Zvonimir, možete me zvati Tanel. Napokon mi se skinula sezona Apex Legend 2, sad ćemo vidjeti šta to je. Evo, držite fige, ljudi. To, sezona 2, Apex. Inače igram samo Bangalore, s njom sam se nekako najviše navikao i ona mi je odlična. Ono, od početka kad sam skinuo tu igricu, znači, samo Bangalore. I ona mi je onako. Apex! Apex Legend. Čuo sam da će biti i zmajeva i nekakvi dinosaura ili kaj to već je, ne znam ni ja kak bi to nazvali. Znači srušen je toranj. To sam pogledao nešto. U najavi je zdrobil Oktana. Ali došao je novi igrač, Watson, električar nekakav. Sad ćemo vidjeti, idemo. Ajmo odmah blizu bunkera. To, može hemlock. Opa, sve je isto. Bravo. Dobro, tu je sve ostalo isto na neki način, sad ćemo vidjeti dalje, evo. A mi najbolje odmah u bunker, nema druge. Op. Bilo je opasno. To. Zemi, čuo sam da je alternator čisto ok sad oružja, da se poboljšalo, da skida jako puno damage-a. Probat ćemo i to, vidjet ćemo i to, pa... Eto. Ajmo. Tako. Opa! Watsonica stavlja, idu. Evo ga, ajmo! Kako ću sad poginut, e? Napeto! Opa! Oh! Bomba, bježi! Ode jedan! Ode ja, ajmo i treći! Da smo završili! Opa, mi smo preživili, ko bi rekao. Da, ajmo. Op, dolazi s druge strane, gotovo, ma god ne. Joj. Spasao je! Opa, ovaj ima novo oružje, jel star? Kao što ste vidjeli. Gotovi smo. Gotovi smo! Ali dobre. Obožavam ovu igricu. Je, sam loš 43 damage. Pa nema mi pojma igrat, ono... A igra me non stop, pa nemam pojma. Nema veze, bitna je zabava. Bitno je da se družimo. Nadam se da vam se svidio video, pratite me, komentirajte, lajkajte, dislajkajte, što god hoćete, hvala vam i vidimo se uskoro opet.